Kao što sam rekla, mnogo je priča koje sećaju na Jovanku Broz, njen život i evo još jedna knjiga koja govori o tim istinama i zabludama o njenom životu. Pa šta vi kažete? Da li možete da izdvojite koje su to najveće istine, a koje zablude ili možda da krenemo od toga koje su vaša sećanja kada pomenemo njeno ime? Da vam kažem nešto. Te knjige su čisto radi neke ekonomske koristi, koliko ja vidim. Kao i serija koja je bila na televiziji, isto tako. Mnogo neistina ima o Jovanki. Međutim, nekome to smeta. Ja ne znam zašto. A šta konkretno smeta? Pa pokušavaju da je prikažu kao da se ona borila za vlast, kao da je ona njemu komandovala i takve stvari. Sve je to priča za malu decu. A šta je prava istina? Prava istina je da je ona njega volela više nego išta na svetu. Ta njena ljubav je prešla u paranoju. I onda je bila, uvek je bila spremna da bilo šta učini samo da se njemu nešto ne dogodi. Danas to prikazuju na mnogo drugačiji način i sa mnogo laži. A šta je najviše iskrivljeno u toj slici kako prikazuju? Šta je ono što drugačije prikazuju, kako vi kažete? Pa šta, u onoj seriji koja je bila na televiziji, ispada da je Jovanka bila glavna. Nije baš bilo tako? Pa nije bilo tako. Nije bilo tako. U tome jeste stvar. Što ta serija je napravljena da bi njega ocrnila, a ne da bi nju podigla. A to je žena koja je sve dala za njega dok su bili zajedno i taj rastanak im jako teško pao, ali je, eto, desilo se tako, ona je pokušala neke stvari da radi njegove bezbednosti napravi, kao što je tad radi toga i došlo do svega toga, a to je da je dala predlog nekih ličkih generala koji bi trebali da budu tu u najbližem okruženju. I kakva je to reakcija izazvalo? Pa reakciju kako, jer on je njoj rekao, nemoj da mi se mešaš u politiku, i nije dozvolio da se meša u politiku. To je bio vrhunac svega. Ali to su sve kumovali određeni ljudi koji su bili protiv nje. To su Ljubičić, to je Dolanc i još par ljudi. To su ljudi koji su, jer su znali da onaj ko je sa strane, prilikom događanja bilo kakvih, mnogo više čuje diskusiju nego što čuje onaj koji razgovara. I zato su bili protiv. Ona je njemu uvek govorila sve što je čula sa strane, što je rečeno. Da li je Josip Broz uvažavao te njene predloge i da li mu je značilo to što ona dozna pa prenese? Pa uvažavao je jer je verovao u nju. Verovao je, znao je. Ipak su oni bili toliko godina zajedno da je znao šta sve može, šta sve ona zna i preko koga može da sazna. A bila je sposobna? Nema. Oni sad pokušavaju njega i nju u lošem svetlu da prikažu. Ne uspeva mi to. A kakav je odnos, kad govorimo pojedinačno s Akom, a da vas pitamo kakav je odnos bio njih dvoje? Kažu da je život i brak Jovanke Broz sa maršalom Titom bio pun i intriga i dile, sigurno. S čega je bilo više? Više je bilo i dile. Bilo je, je li tako? Imali su dobar odnos suštinski? Odličan odnos su imali. Bar mi smo odrasli, sestra Zlatica, stric Miša. U najranijem detinjstvu ste živjeli upravo sa njima, da. I vrlo dobro znamo. On je toliko u njoj posvećivao pažnju i sve ostalo. Da mogu da pričaju šta god hoće. To je bila velika ljubav. Ali to je bila ogromna ljubav. To je njemu tako teško taj rastanak pao. Ali on nije hteo da se razvede od nje. Oni su se razišli. To je neka njegova tvrdoglavost i verovatno i njena, ali patili su jedno i drugo. A da li je onda postojala možda nekad ideja kod vašeg dede da promeni nešto? Ako je patio nakon rastanka, da li se ikad se nadao da će da se ponovo pomiri? Ne, pa to je njegov, to je ta tvrdoglavost što ja kažem kod njega. Takav je odnos bio i sa mojim ocem isto. Jer su njemu stalno servirali, Žarko je napravio ovo, Žarko je napravio ono i on onda kaže, Žarku, što si napravio to, što si napravio to?
Žarko kaže, ovo jesam, ovo nisam. Meni su rekli, pa kad su tebi rekli, ti njih slušaj. I okrenuo se i njih dvojica nisu od 60. koje godine razgovarali uopšte. U stvari od 50. kad smo mi prešli kod dede, onda do 66. nisu razgovarali. Onda da bismo ih pomirili, dogovorili smo se da pređemo kao kod oca, pa onda su morali da razgovaraju o našoj budućnosti. Ali to je ta porodična tvrdoglavost. I to je i u ovoj situaciji bilo. A koliko je teško tako uticajnim i velikim ljudima, kakav je bio Tito, da se prosto ne serviraju različite informacije koje mogu njemu da promene mišljenje, pa čak i o najužem krugu porodice. Vi ste ga dobro poznavali i živeli ste s njim, kao što kažete, odgajali su vas upravo Tito i Jovanka. Koliko je to teško njemu da procesuira koje su informacije tačne, koje ne, i kako da održi taj neki blizak odnos sa članovima? Pa dobro, imao je on pravih tih prijatelja koji su bili oko njega. Koji su bili u neku ruku i saradnici? Pa, ne samo saradnici. Ja mislim da čovek koji je s njim najviše o svemu pričao je bio njegov vozač, Marko Agbaba, koji je bio do zadnjeg dana, bez obzira što je godinu i nešto pre toga imao infarkt i tražio da ide u penziju i sve to. Deda mu je rekao, kad budem ja otišao, ti ćeš i ti. Tako je bilo. On ga je i odvezao zadnju vožnju do kuće sveća. Ali je on imao puno poverenja u Marka. Marko je učestvovao u tom pomirenju između Žarka i njega preko nas. I mi smo predložili Marku da vidimo kako. Znači, imao je par tih ljudi u koje je mogao da veruje. Znao je da ima mnogo ljudi koji i loše pričaju, ali znao je da oceni, jer to je bio čovek koji je u svakom trenutku bio spreman da, ako treba, i proveri, ali i poveruje u određenim ljudima u koje ima poverenje. Rekli ste da Jovanka nije imala jak uticaj na Tita kada su političke odluke u pitanju, ali da li je ipak on sa njom delio neka svoje razmišljenja, dileme, dvoumljenja? Jeste, u svakom slučaju. U svakom slučaju da jeste. Međutim, to su posle iskoristili da kažu da se ona borila za vlast, da je htela njega da smeni, da ga nasledi. To je daleko od istine. To je daleko od istine. Evo, ja kažem, koji sam bio tamo i odrastao tamo i radio posle toga u službama koje su bile uz njega. Znači, znam vrlo dobro da to nije istina i da ona u nijednom trenutku nije razmišljala o tome. Ali su određeni ljudi, kažem, iz kojih razloga, a to je zato što je ona mnogo znala, imala je mnogo prijatelja i mnoge stvari je čula i njemu prenosila, tako da je smetala tim ljudima, a to su, rekao sam, i Dolanci, Ljubičić, šta da pričam, Dolanci je čovjek koji je došao tu, a je školovan u Nemačkoj obaveštajnoj službi i bio njihov službenik. Znači, ne treba tu mnogo pričati, to je sve jasno. Ili Ljubičić koji je bio general, koji je bio nešto veliko, pa je posle radi opstanka menjao svoje mišljenje samo da bi ostao i dalje u politici i takve stvari. Iako je mnogi daju epitet odvažne i dostojanstvene žene, istraživači njene ličnosti su ipak neki pisali da je bila uticajna i opasna žena. Na koji način to opasna i uticajna, ukoliko uopšte to može da se poveže sa realnosti? Opasna i uticajna, opasna je bila toliko što je želela rad i disciplinu. Nije dozvoljavala da se rasipa, nije dozvoljavala, a tu su mnogi ljudi, zna se kako bude posle prijema, ostane ovo, sve. Ona je bila glas razuma, u stvari. Jeste. I vodila je o svemu računa, ali najviše je vodila o njemu računa. I njemu je jako teško palo to, taj rastanak. Znam koliko puta ja uđem kod njega, on sedi i zamišlja nešto i onda sam, što joj je to trebalo. Ali je to, jedno je kad tebi žena svako jutro spremi za ceo dan, počeo si od čarapa pa do odela, do kravate, sve to. A drugo je ako to uradi neko ko je sa strane, kao što je posle bio jedan pukovnik koji je to radio, ali to nikad ne može biti isto.
Kada govorimo o tome kakvi su bili poslednji dani Titovog života, vi kažete patio je nakon rastanka, a da li je ipak pokušavao da na neki način promeni odnos sa njom u tim poslednjim godinama? Ne, nije. On je jedan put rekao, ovo je kraj, ne želim da je vidim. Dakle, do kraja njegovog života oni se nisu više vidjeli? Nisu se više vidjeli, bez obzira što oni danas pričaju. Nije ona htela, jeste ona. Ona je dolazila u Ljubljanu. Ona je želela? Želela je. Ali on nije želeo i nismo to poštovali, to je njegova reč. Ipak je ponos onda bio jači od te ljubavi? Pa jeste. Jeste. Pogotovo što su mu mnogo servirali priča. Što je najviše uticalo na tu odluku o rastanku? Pa, mešanje u politiku. Oni su imali par pre toga. Pre toga je eksces ono u otvaranju pruge Beograd-Bar, kad je ona nešto rekla, on se okrenuo i kaže, ti da ćutiš te. I tih par stvari tako je bilo gde on nije dozvolio. I to je, mislim, njegova najpametnija stvar koju je napravio. Nije dozvolio da se ona meša u politiku. A da li mislite da ikad bi možda taj neki njen komentar, neki njen predlog bio možda dobar smer? Vi kažete da je sve radila iz ljubavi prema njemu. Dakle, možda su i odluke bile na mestu. To što je napravila sa ovim spiskom generala, ona i Đoka Jovanić, to je iz čistog njegovih bezbednostnih razloga. Da li on to tako nije onda video u tom? Pa nije video zato što je smatrao da neko pokušava da mu nametne neke ljude preko njega. Eto, to je njemu najviše smetalo i zato to nije dozvolio. Međutim, kada govorimo o poslednjim godinama života Jovanke Broz, oni nisu bili slavni i dostojanstveni kao što je živela dok je bila u braku. To je strašno. Tamo gde ona živela, ono je strašno. Ne bi čovek ovce držao u takoj kući. To je prokišnjavalo, to je nije imala grejanja. Da li ste vi posećivali možda? Ne, ona nije htjela više da se vidi sa nikim, ni sa jednim članom porodice. I bez obzira, ja sam jedino kad je bila u bolnici, ja sam zvao profesora i pitao da li bi želela da me vidi. On ništa nije odgovorio, pitat ćemo, ali ona nakon dva dana umrla. A zbog čega mislite da nije htjela bar sa vama da održi? Pa baš zbog toga što je to podsjećeno na one lepe dane koje je imala, jer mi smo ipak odrasli tamo. Koliko godina ste živjeli sa njima? Pa živjeli smo od 52. znači do 66. Oni su vas praktično i odgajili i podigli? Pa jeste, pa mi smo se školovali od njih, sve je bilo i to je čovjek koji nikada jednu lošu reč nije rekao, niti je ikoga od nas udario. Nije ni čvrgu udario nikome. Govorite o dedi, o Titu. Sve lepo. S njom smo se odlično slagali, znači, pogotovo Zlatica koja je žensko, pa je s njom više, ja sam malo muško i Miša je muško, pa smo malo na svoju stranu. Ali njihov život je bio život državni. To je najgore. Oni nisu imali svoju privatnost tako. To je bila politika i u kući. A kome najviše ona smetala u tadašnjem komunističkom vrhu? Da se to vratimo na taj moment kada su upravo ti problemi počeli, a onda i... A najviše je smetala Stanetu Dolancu i Nikoli Ljubičiću. Da. Jer oni su bili vrh. Oni su bili vrha. Oni su radili, borili su se za vlast posle njega. Ja nikad ne mogu zaboraviti u Ljubljani kad su se skupili svi ovi iz raznih republika dole u restoranu. On leži u besvesnom stanju gore u sobi. Oni dele funkcije za budućnost. To ne mogu nikad da zaboravim. Ali to smo mi. To je naš mentalitet. Samo da ostanemo na vlasti i da nešto ušićarimo. Sličan tretman je imala i Jovanka, kao što smo malo čas rekli, pred kraj svog života. Retki su bili političari koji su je obilazili i koji su se na neki način zauzeli za nju da živi život kakav je dostojan jedne žene koja je bila prva dama žene predsednika Jugoslavije. Šta vi kažete, ko je tu možda bio najbliži njoj i pomogao joj koliko toliko u tim poslednjim danima? Neko ko je najviše želeo dobro, to je prvo Ivica Dačić. Tu je i Rasim Ljajić, znači, ali teško je biti manjina u većini. Najgore je to što je porodica cela
od početka, u stvari od njegove smrti nadalje, stavljena van svih zakona. Za porodicu ne važe zakoni. Nema ostavinske rasprave. Ima ostavinske rasprave, sudija kaže na kraju niko ne može ništa da nasledi. Iako je to protivzakonito. Ili, na primjer, svaka dodeda ordena piše lepo. Naslednici nasleđuju orden. Piše u svakom. Ne može porodica ni to da dobije. Sve što su imali pokrade, 50% stvari je pokradeno. Kako ste se vi borili sa tim? Kako mogu da se borim protiv ovog pravosuđa? Kako da se borim? Ako sudija, kad završi ročište, kaže Joška, ostani. Rekao, šta je bilo? Kaže, evo, ovo su spiskovi svega što je ostalo. Pola od toga nema. To nismo uzeli ni vi, ni ja. To je uzeo neko ko ima ključeve, a koji je u vlasti. Ja protiv vlasti ne smem da idem. Eto, to je obrazloženje sudije. To je naše sudstvo, eto. I vama je ostalo samo da se borite upravo za očuvanje sećanja na lik i delo vašeg dede. To je jedino. To je ono što radite, ali lepo je što i danas i nakon tog rastanka i toga što nisu život završili zajedno Jovanka i Tito, vi govorite afirmativno lepo i o Jovanki Broz. Kakva su vam danas sećanja na nju? A očigledno i dalje intrigira javnost i zanima taj njen život, koliko je bila važna u politici, koliko je s druge strane bila velika ljubav Josipa Broza. Kako vi možete da najbolje opišete, a vi ste je dobro i poznavali? Kako da opišem? Rekao sam, to je ogromna ljubav. U svakom trenutku su gledali jedno drugom da ugode. Koliko puta je on njoj spremao doručak, kuvao kafu ujutru. Mogli ste da ga vidite i u takvom izdanju? Pa, što je možda netipično za sliku koja je postojala. Ja znam da je to tako bilo, da je on vodio računa, da ima sve što joj treba. Sve što joj treba. I to je... Ja nikad nisam čuo lošu reč između njih dvoje, ni mi kao deca. Jako danas, bilo ovo, bilo ono, bilo ovo, bilo ono. Jeste ona bila ljubomorna, ali rekao sam, to je paranoja. To je od ogromne ljubavi. Od ogromne ljubavi je bilo, kao što pričaju danas, maserke, ono, pričaju gluposti, bez veze. Žene koje su tu bile da pomognu, da ga drže u jednom određenom... Neguju, da. Da, neguju. Onda su počeli priča, Jovanka bila ljubomorna na ovo, bila na ovo, bila na ovo. Međutim, to su sve, kažem, to je sve samo čista ljubav i želja da njemu bude najbolji. A ta nepravda o kojoj smo govorili, koja je učinjena Jovanki, ipak je na neki način počela da se ispravlja pred krajem njenog života donekle, a onda sada često govorimo i u poslednjim godinama o tome kako je bila zanemarivana. Da li mislite da ipak nešto sada može u toj slici da se promeni i kako je ona iz nekih vaših saznanja podnela to što je na kraju živela tako? Tako završila svoj život? Podnela je što je povukla se iz života normalnog. Jedno vreme nije ni mogla ono u početku, jer nisu dozvoljavali, jer je ona mnogo znala. Svi su se bojali da iznese kompletnu istinu. Čak je ona i pisala nešto, međutim, to se ne zna gde je, iako je služba pokušavala to da nađe. Ali je taj deo života njoj uzeli joj penziju. Ona je živjela i bez dokumenta u ostalim godinama, bez lične karte, pasoša. Jeste, i to je, dobro, to je na kraju ispravljeno. Jeste, ali godinama je bila bez. Ali šta je vredi kad više nije mogla nigde ni da ide. To su već bile godine gde je... Da, duboka starost. I ugojila se i nije bila za kretanje, više nije mogla da ide ni u kuću cveća, jer su zatvorili ulaz onaj iz Užičke, tako da bi morala da se penje u stepenice, to nije mogla. Ali ipak po njenoj želji sahranjena je u toj kući cveća. Pa sah, tu je bila veliki problem, ali eto, kažem, tu su opet pomogli Ivica i ovi. I ja sam insistirao na tome, jer oni nisu bili razvedeni. Tehnički nije moglo baš na to mesto da je on, zato što je to stena od 9 tona koja je stavljena posle sahrane tu noć. Ali je moglo ovo sa strane i tako da je to rešeno i
mislim da je to najpravednije što je moglo da se reši. Da, da ipak eto, se na taj način i sećamo te velike ljubavi. Pa sećamo se, evo, i dan danas pokušavaju na sve, i njega i nju da prikažu u lošem svetlu. Zato onda dobro da obrate pažnju svi koji čitaju knjige, a mnogo ih je upravo o životu Jovanke Broz, i da uzmu sa nekom zadrškom. Dakle, sve informacije koje se plasiraju nisu sve i jednako tačne, ali smo zato sa vama... A zašto nisu mene zvali da dam komentar u tom filmu? Da, možemo... Dovoljno je jasno.